Moćne reči Dončića odzvanjaju Amerikom. Pitali ga o Jokiću, on se nasmejao, pa zapušio usta hejterima, možda ga nema u medijima. Najbolji igrač Dallasa, reprezentativac Slovenije Luka Dončić, izneo je brojne pohvale na račun srpskog košarkaša Nikole Jokića. Dončić i Jokić sjajnim partijama obeležili su spektakularan duel koji su trenutno dve najbolje ekipe na zapadu odigrale proteklog vikenda. Jokićev tim je na kraju slavio, a Luka je nakon meča sipao hvalospeve na račun srpskog centra. Novinare je zanimalo kakav je Lukin i Nikolin odnos. Luka se nasmejao i odgovorio: sjajan. Uvek je zabavno sa njim. On je neverovatan igrač, ali je i sjajan momak. Uvek se šalimo. Jednostavan i neverovatan čovek, rekao je Luka. Američkog novinara zanimalo je Lukino mišljenje o tome da li košarkaška javnost prepoznaje i dovoljno ceni Jokićeva neverovatna dostignuća na terenu. Mislim da su svi znali za njega premuk nagrada imba finala. Nema ga baš mnogo u medijima, ali svi igrači, svi treneri znaju koliko je on poseban. Svi znaju kakav je on igrač. Trenutno je verovatno najbolji košarkaš na svetu, rekao je Dončić.